arrive on the scene. Hello, my people! What's up? Pošto svi snimaju svoje ljetne... Ne okreći tu kameru, vrat dole! Pošto svi snimaju svoje ljetovanje na moru, na jezero, na... Svašta nešto, ja ću da snimim svoje proljetovanje i u ovoj... Vukojebni! Sad ti trebaš pokazati u Vukojebni, ko traš. Malo brže. Ja, ne, tamo nije Vukojebna, gore je Vukojebna. I mi ćemo da idemo gore. I vi ćete to sve da gledate. Hajde sad makni da piškim. Adela. Još jedan izvor na kojem će Adela da pije vodu. Pogledajte tu. To je dokaz da naši ljudi ne seru po šumama, nego fino postavili montažni WC. A kak se dođe do WC-a? Pa dođe se nekako, dođe. Nekako i do WC-a se usereš. Pa sad se reš. Bravo, super. I dobrodošli u jednu emisiju Ultimate Survivor. Evo jedna emisija Ultimate Seljanke. Nemni agarni vodopadi, seljanke. Odmor. Ja sam već 3 dana van civilizacije i umirem i napokon sam sama sebi napravila 100... Ko te snima? Stolicu. Sama sam, samo me snima i napravila sam sebi kutiju cigara koju ću sad da zapalim. Cijedim patke već. Ozbiljno, meni su samo malo prljave. Ma govorim da ću... Rekao sam vam da ovo najbolje prije. Nije uopće, ja ću ovu da dole. A vi se penjte gore. I ja idem ovu da. Oooo! Ovo je cenzura. Ajde vam! Gde čuvaj? Koji, gospođo? Mokri, mokri! Nemo ba! Ostan tako? Kamera je sve zabilježila. Jedan pustića za kameru. Rekao sam da nam... Jel' mi sad si ima ispalo? Nije. Kako ću da pa Ovu mi je majicu Melisa kupila za rođendan. Znači, toliko volim ovu majicu. 5 dana je nisam skilna. Morala sam je usrat u nekom jebenom potoku. Znači, hello! I evo da prostirem sina. Svoju majicu da posuši i šorc. I eto, ljudi moji, pogledajte, bosa sam. Pa da snim da sam bosa! This is a how-to guide. Ukoliko ste negdje Vukojebeni i ne znate kako da nađete vode, jednostavno upadnite u potok i onda iscijedite svoje patke. I evo šta su mi na kraju dali da obuči. Ali to su seksi. Totalno sam seksi. I ti si pa neksi. Dobro su mi ove. E, gledaj ovo. Gledaj sad to. Daj sad moći. Pogledaj, muč. Čena, bava.